Χτίστε πρε λούδι, έβα να σπώνω πού Σέρπιαν γένς πιέλ τα να σημικρά τη γέτε απέτ λούδι μόι κονάτσλο. Πάω βρε τι, ουλαζί, ουλαζί, όδμα να έπουτσα. Ακο τάκο κάζω για τσι δούτζεμ. Τάκο ε. Κάκα σου τι όβο κόλα ρούζνα. Ni su ruža, nego su prelepa, malo skucana, ali prelepa. Može jedna slika? Može. Slikao sam te, mnogo si ružan. Hvala. Da delitujemo sliku. Nemoj. Da ti ja pitam, e znaš ti u kojem si ti gradu? Ne. Ovo ti je Los Santos. Los Santos? Da. Kuka? Ovo je bus. Hoćemo da menjamo kola, bužne ti gume, bre. Pušte tri gume. Šta fali auto? Te ja pitam. A fali, zato što ide ko baba. Dobra, ajde, uzimaj ovaj. Ajde, hoću ja da vozim sad malo. Ajde. E, ja, pogledaj, jesam lep? Prelep. Znači, uzao si moj stil. O, čekaj, ja sam uzao. Ajde, uđi. Neee, hoće ova da se bije, neće. Neće ući, bre, gdje baba da se bije. Inače, ljudi, stigao je GTA 5, bit će ludilo, bre. GTA 5, posle 678 godina na PC-u. Idemo, zalećemo Luka! Hoćemo na plažu! E, ajde, nisam ni bio ni jednom na plažu. Svaka čast! Izgazi čoveka! Izvinjavam se! Izvinjavamo se! Ima ružan šorc! Tako je. E, a možda pucaš ti, jesi uzao oružje? Mogu, mogu, imam pištolj. Čovjekaj, hoćemo na plažu, brate, nismo bili ni jednom. Aj, imaš tu skretanje. Ne to skretanje! Stani bre, gdje možeš da uđemo na plažu? Čekaj, čekaj, eno ga, eno tamo. Ne tamo, tamo boćo, ne tu. Jesam otičao gdje treba? Ne. Ma kako, nisam, ovdje ćemo sada preskočimo bre. Ajde, idi samo, idi samo pravo, ajde. Dobro voziš auto. Izlazi. Barem smo živi. E, Jure nas panduri. A, kjerovi! Reći plažu. Des. Reći. Uradi jedan... Uradi jedan selfie. E, dude, hale, čekaj. Selfie, znači... To... To... Čekaj. Daj da opalimo selfie. Čekaj. Ui! Evo ga, tako, tako, čekaj, čekaj, čekaj. Eto ga. Jel to to? Asma, lepi, jest. Ej, nemoj nogu, treba da čopam ovde. Luka. Hoćemo da pravimo... Kućica od peska. Kućica od peska. Ej, jesi plivao koji put u GTA 5? Nisam, znači ušao sam... Ovaj, što mi je otišao bre, nazad. Ušao sam i samo, ono, po gradu išao. Znači, prvi put kad sam ušao nisam verovao da je stvarno na PC-u, čovječe. Jesam tu dario pesnicu ovaj. Da. Hoćeš fight u vodi, a? A, džebeli? Vidimo. A ne vidimo dnača na ništa. Zaronio sam. Možda izađeš? Pa daj Luka, nemoj se... E, znaš šta, aj da uzmemo neki auto da idemo negde. Čovjek, kad samo da izađe, ne znam šta mi je ovdje. Znaš da imam pušku? A, kupio si pušku, ja imam pištol. E, nega neki narod onda. Ajde da ga uplašimo. Ćao ljudi, eno je neka ženska u kupaće. Ćao mala! Pa Luka, ne mene! Kucaj nju! A što si u tangu? Jel je Luka? Mano sam ispucao! Onako. E, sad beže svi od nas, čuje se helikopter. Dekili. Nagrabusili smo. Ajmo vamo na autoput, na šarajmo. Ajde. Znači ljudi. Aaaa, GTA 5. Ne verujem. On me puca. E, ali ja tebe pucam i dođu nam panduri. Brate, nemoj me pukneš još jednom ili sam mrtav. I ja sam mrtav, ja hramljam, brate. Čujem neki auto turira ovdje. Daj neka kola, neki autobus, daj autobus da nam. Prati me, prati me, radimo parkour. Ajde, parkour, Minecraft. Parkour. Okej, ovo se samo otvorilo. Parkour. Luka, ajde ulazi u prva kola. Čekaj, treba nam... E, ova iza. Ne, ne, ajde, ajde. O, BMW, brate, ja mislim da je ovo. Jest. Ajde, ulazi. Čekaj. Vozi! Milicio! Oprosti mi, nisam hteo!
Ups. Uzeš mu auto i pregaziš ga. Bogdan Lalović, ljudi. Pa zaslužujem. Šta radiš? E, dve zvezdice. E, sad ćemo da vidimo... Čija majka... Mrš! Crnu vunu prede. Mrš! Luka, pucaj bre! Pucam bre. Ne daj im da ostanu živi bre. Eno mi ga auto na mapi. Tvoj auto? Da. Onaj buđavi. Onaj raspali automobil. Luka, jesmo pobegli, nismo još. I jesmo sad, eto. Idi levo, skrin levo. Tamo. Tamo! Ne, čekaj, vamo nema pandura. Eto. A idi pravo, ima neka maska ovdje na mapi. Baš mu zanimljivo. Što možda radimo u matici, a? Ne znam. To neki lokal bre, da se kupe maske, a? Što ćemo ima? Može se uđe. Vidi, stvarno maske mogu da se kupe. Ja hoću da budem svinja. A moramo da pobegnemo od pajkana. A neee! Ulazi u kola. Ulazi u auto i... Ulazi u ova. Ova kola su dobra. E, gotovo je s pandurima. Okej, ajmo. Aj kupimo maske! Maske! Šta ćeš ti ja kupiš? Ne znam. O. Ja, može se kupi i majice, mogu. Mogu. Meni pozadi krv ide. Luka Full TV. Aha, vidimo! Vidi kape ga sve imaju, lol! I ali pazi, ovdje možeš da budeš majmun klempavi i majmun sa operisanim ušima, ono, da ne budeš klempav. Co? Majmun sa operisanim ušima, da ne budeš klempav. Pa znaš, ono, možeš se operiš uši, ako si klempav. Pork pie. Gde su bre one kape, one maske? A Luka šta radi? I čekaj, mogu i ja u isto vreme. E, da kupim fedoru. Animal. Uuu, brate, šta je ovo skupo ovako? Čekaj. Jesi našao životinje? Jesam, evo, ja mogu da budem... Pa, ja ću budem sova. Gde ti to? Brate, nemam pojma, našao sam ovdje samo. E, ne, prasi! Majmun. Brate, kaka igrica, ovo će da bude smeljurija. Bogdane, gde si našao to? E, stani, sad ću ti pokažem nešto. Confirm. Čekaj, mogu se... A? A možda sam ja pogrešno izabrao. Vidi ga mača! Rakum! A, evo ga, našao sam. Ej, ja mislim da kupujem sad transaction. Kao, u pladu. Da. Evo me bre! Gledaj kaki sam. Htio sam neki drugi, ali nema veze. Sad ću da vene. Vidi. Sport, skime, animal, sad i to ćemo da uzmeo nešto. Ajde. Još skupo, majke. Skupo, brate, 25.000 dolara ova maska. A dobro, imamo puno para sad. Al dobro, prolepšao sam se ovako. Nego kasnije ću da vidim kako da skinem ovo. E, čekaj, nije mi stavio šta ovo, što nije stavio. Stavi na glavu, tako. E, ti si svinja. Aha, kaki su meni ovo. Ajde, sad jedan selfie. Ajde, čekaj. Evo ga. Može, Vili. Čekaj. Jel' dobro? Jest. Jesam u kadru? Jesi. Eto, hoćemo idemo sad. Čekaj, kako se beše slika? Hoću za ovaj, kako se zove, hoću za thumbnail da stavim ovo, samo da... Ajde bre! Ne da pucaš! Jel' milicija? Dođi vamo. Ajde. Jesam u kadru. Stavio sam neki retardirani filter, čekaj. Lupi filter. E, ali znaš... E, ali ima fokus kao ono na pravom, brate, aparatu. To. I, brate, što su ti ružne uši. E, tako. Dođi iza mene. Pa Luka nije valjda da opet treba selfie da se radi. E, čekaj. E, tako, valjda F10. Reci ptičica. Eto ga. Ptičica? E, milicija nam dođe, ptičica. Beži! Hoćeš ti je voziš? Ja vozim. Ajde. Ja ću opucam ako bude bilo potrebno. Eno ih tamo. Beže! Boća, beže! A neću opucam na njih, brate, dobit ćemo 3 zvezdice. I to što kažeš. Luka? Malo sam ga roknuo. Pa dobro, ma ko da su i neka kola. E, čekaj, može krov da se stavi? E, čekaj, sad ću to. Aj, probaj. Čekaj.
O, vidio, Transformers. Woohoo! Ovako ćemo budemo sigurni, bre. Ne mogu da ne skrčati. Da li da skineš krov? Ba skini krov, bre. A u vožnji može, bre. Ne može. Mora se uspori. Onda ništa. Onda ništa. Ali to je u pravom životu. Preko 20 ne možeš krov da staviš. Pa dobro, duvo vetar, bre. E, Boću, ja bi da kupim stan sebi. A ja bi da malo pucam u policiju. Imam li... Okej, imam metkova. Imamo metkova. Ajde da provamo da pobjegnemo od pandura, prokleti. Ja driftam. Osjećam to u mojim crevima, muka mi je. Bubrek sam ti pomerio. Ovaj sa peskom. Pomerio si mi pesak u bubregu, vrat. Kamen, vajna. Pa dobro, pesak, kamen, to ti je šoder, bre. Brate, kaki smo ružni. Što? Šta sam ja? Ja sam rakun. Rakun, da. Ja prajce. Joj, vaj. Meni nije bilo lepo za Uskrs. Vaj. Ma, pitam se ja. Na ražanje stavio, ali. Luka. Nemoj da pucaš, manija čera, treba pobegnem. Jel, majke mi, ja sam iznenađen. Sinoć, brate, kad sam u noć u 2-3 stigla igrica, ja ne mogu da verujem da igram GTA 5. A ja i Bogdan, u 2 sata ja ovo instalirao, Bogdan u 3 i nisu radili serveri, bili preplavljeni. Igrali smo offline, onako, nameštali sve, za snimanje. Igrali na misije. A? Vidio. Trajte se svi! Jure, i da ljudi, ako hoćete još GTA, ostavite like. Može. Like, da se prodamo sve za like. 500 lajka dobijete Bogdana na 2 sata. Može. 300 lajka... dobijate ništa. 1000 lajka, ne znam, kupujemo rozu biciklu. Ej, opalio sam jedan metak i pravo po sred čela sam pandura pogodio, ali zato 3 zvezdice. Mrtvi smo, Luka. A pametan si ti. E, sad ću stvarno da pucam se. E, šta misliš, ako dobijem ja na klipu 2000 lajkova, kupujem auto roze boje i šta radim, skaču se zgrade s njim. I počinješ da juriš muškarci. Ne. To ne. Pa roze auto. Šali se, kupit ćemo nekog Ferrarija. Roze boje. Kupujemo roze zato što to vole koze. Lol. Kako da pobegnemo sad? Jel, znaš kako dobar ovaj kadar kad ti voziš, a ja stisnem R, brat. E, to zasad sad nema baš da ti kažem. A, ludilo je. Luka. Neće se pomere. Nešto laguje, baguje, dobro je. Evo ga. Šti? Pucaju nas leđa. A ručna? Dušmani! Ručna je tu bila povučena, bre. Gledaj sad kad krenu unazad ovaj. A dobro, nije. Luka, ovi panduri su uvijek smor bili. Ja kad god igram i GTA 4 i GTA... Aaaa, kad najiđu panduri, baš su dosadni. Ne, ovdje su pametni, ima ih na stoti. Ne, Luka, crveno svjetlo! A, ne vozim po propisima, izvijem. Pogodio se ga. Pogodio si lada čoveka. Sada se vide, sad moramo da pobjegnemo u neku ulicu. Ajde, beži, šta nam otpade ovo, hauba? Da. E, stani, da li će ovdje da nas provale? Neka ih, ovdje. Au, ima i helikopter, bre. Helikopter? Pa da, ja mislim da smo mrtvi. Juri nas 222 pandura. Čekaj, moram da igramo krov. Stavi krov, od ozgo će sada puca, brat. To. A, polomili svetlo. Nemojte nam svetla! A pada noć! Pada noć! Čekaj. Paj sad ovu ruču. Aj! Oj Samile! To je ta ručna. Nije uopće isto kako... Jesi to na drugi zub ili četvrti zub na ručnu? Treći. A ovo ne može drifta, auto kostar. Malo sam gudario jače. Brate, puklo nam sve napred. Gle, ovo vidim crevo ovo od bombine. Crevo od bombine. Baca nam ulje na masu. Pucaj ga bre, Bogdane, šta radi? Sad ću mu ja dam bonu bre. Vidi, pokazuj srednji prst. Ko, ja? Da. Pa nema municije više, to mogu samo da im pokažem. Wow. Ali kao, e, ko je to klinčenje, ono kao,
Pokazuješ, brate, a nemaš punici. Slučajno. Luka, ja mislim da smo mi... Ćao, zdravo, kad me pogledaš, bravo. I sad ću da migava za desno, skrenem levo. Ja, da li da izađemo da se bijemo s njim? Gdje si normalan? Ovi se pucaju, oni se... Luka, gotovi smo, punjana mašina! Nema veze. A? Idemo me bre, mi ne odustaj nikad, Bogdane. Ima, ti si vozač Ipo. Evo ga, pobjegli smo brda. To, ubaci u prvu samo, brate. E, gore možda pobegnemo od njih, u brdima. Treba nađemo neki tunel da ne može helikopter nas prati. Sada nas helikopter ganja na 100 metara. Ma da, brate, ba nema nama pomoći. Off-road. To. Kaki sam raku, ne. Pukli te, Boki, izašao krvi malo. Ja sam gladan, dajte mi neke ribe da jedem. Šta jede raku? Ne znam, pacove. Eee! Jede pacove. Aj, sad smo gotovi. Kriv nam točak, brate, prednji. O, nije kriv, nego nema ga. Oba točka su kriva, brate. Dobro, ovo jedan ima gumu, drugi nema. Rank up! Meni je skočilo nešto. Rank up! Rank up! E, sad smo mrtvi, garantuje! Izlazi, braćo! Begaj! Luka, ulazi u ova kola! Fuck on! Pukli na braću! Rakun je mrtav! Došao ja da ih pucam, udarim tebe nogom, šutnem ti leš. Ode ja. Sad ću da ti vidim tvoj leš. Koja fora, bre. Koliko murija, brate. Boća. Ti se još uvijek pucaš. Ne pucam se, bre, ja sam došao na ovo mjesto gdje su nas jurili, brate. Vidiš, tu su beli pajkani, žute boje. Pa dobro, to ovako... Evo su šeri. Gle, kaki su. Ćao, zdravo! NEEE! NEEE! Brate, ne smiješ... To ste Bogdan udarili, sad ćemo sve knockout! I, ali ne smiješ da ih guraš, brate, uopšte. Da. Ja ga gurno, čisto onako. NE! Nemoj boća više. A? Nemoj više. I, stani ovdje, brate, naš kako kola za... Čik, kako nam... Stani ovdje, da viš kako kola zaleću. Ćao! E, pajka, nemoj da obiješ, nemoj da obiješ. Lupa mi! Sad obij! Ne! E, boće, snijemo već 22 minuta. Bajde, dovoljno je da ljudi vide kakva igrica, to smo danas htjeli. Čekaj samo. A neee! To! A pogledaj ka, na šta mi piše, Luka Full je bolji od tebe. To! Istina, igrica kaže i ne laže. Luka. Kaži. Nećemo... A! Opet sam mrtav. Zgazila me kola. Daj da izlazim odavde, ubiše me tri put za minut. I mene isto. Ali brat, znaš kako sam leteo, brate, kao Spider-Man uvis. Joj, lol. Ok, ljudi, to je sve za ovaj epizod, uvidimo sljedećoj. Ćao!